Crna ruke ramati masiro, to je 45 eura. Jeste. Mogu ja odrat. Izguraću te u onaj bazen. E, Vesna, mogu vrti, ja preko kuma ne preko. Pa stvarno mi se zavrtilo u glavi. Ma daj se u ozbilji. Šta? Daj se u ozbilji, daj se u ozbilji. E, A, ja. Kako ti je teška ruka? Čekaj, Gorane, nekad dok mi ovo sredi, pa poslije te će svi igramo s njim. Šta je tebi danas? Šta je tebi danas? Sam ti dala, tako reći ne. Nika, nikad neći nalav. Čim da što si mi razli?